trećeg, četvrtog i petog dolaze u školu samo oni džaci osmog razreda koji sa profesorima imaju dogovor da žele da poprave ocenu. Uzmite u obzir da je nekom ostala slaba. Uzmite u obzir da je neko napredovo, imao između tri i četiri, radio gomilu dobrih stvari, imao je ambijent kući. Imao je roditelje kući, imao je vremena, mnoga deca imamo indicije da su dobro napredovala, jer odgovara im ambijent kada je sam. Nekada ne može da se istakne, kada je veliki kolektiv. Tako da sve to moramo da proverimo. Time, znači, opet dan u školi tako smo pustili će traje od 8 ujutru do 8 uveče. Znači, nema veliko kupnja u malim brojima i opet dolaze, znači, samo oni koji su po potrebi. Ja ne mogu da kažem da je to i 20%, ali na ceo dan to je smešno. I to je, znači, posvećeno smacima. Njima već šesti je prvi dan pripreme za maturu klasičan, znači, one koji bi bio u redovnim okolnostima i to subuto je online. Da ne bi im vikend uzimali, znači, mogu da odrede to online mogu da vrate kad uvod planetu, opet koristimo, a veći od ponedeljka do ovoga 17. oni imaju pripremu ako želi u školi. U malim grupama, znači bezbedno i sve ono što smo pričali. I ti mi smo im dali mnogo dobri šansi, znate da je nas na daljinu njima davala ceo termin više svakog dana, upravo zbog toga.